Štampa ovog jutra listamo sa direktorom BITEF teatra Milošem Latinovićem. Dobro jutro i dobrodošli u novi dan. Dobro jutro, hvala na poziv. Pre nego što počnemo sa listanjem štampe, hajde da najavimo i premijeru koja nas očekuje 31. oktobra. Da, to je sutra, 31. oktobar. Predstava se zove Sprovod u Terezijansburgu. Rađena je po pripovetci iz ciklusa Glembajevi i Miroslava Krleže i izabrali smo 31. jer to je simbolički u određenom smislu datum kada se raspala Austro-Ugarska. A upravo i time se bavi? Pa govori o jednom zaista događaju u okviru jedne regimente u nekom zabačenom kraju Austro-Ugarske i na najbolji mogući način oslikava tu državu u tom stanju i tom vremenu, jer tada je Austro-Ugarska već bila i tamnica naroda i na neki način se raspadala. I mi smo želeli da govorimo i o toj temi, ali svakako ne treba zanemariti jedan lični deo koji postoji tu o jednom talentovanom čovjeku koji u zatvorenoj sredini, u provincijskoj sredini, u sredini koja ne razume ništa osim onoga na šta je naučena, ne dozvoljava pojedincu da se iz te sredine izdigne. To jeste priča o jednoj velikoj zemlji koja se raspada, o kraju epohe u suštini. Ali kojim pitanjima se još bavi ova predstava? Koje pitanja otvara? Dakle, mogli smo da vidimo zašto pametniji popušta, a kako ovde stoji, gluplji pobeđuje vlada nekad i sad, kako to da umetnička dela preživljavaju, a umetnicima nekako i naučnici se ponižavaju i vređaju? Pa upravo je to tema, znate, čovjek koji ne uspeva da se izdigne iz te sredine, ne uspeva čak ni u toj sredini da nađe neki svoj prostor, bira samoubistvo kao izlazak iz tog miljeja i iz te situacije, što nije ni danas nekako strano, ali naprosto to jeste tema o kojoj treba govoriti, da umetnik mora biti slobodan da bi stvarao, bar onoliko koliko mu je omogućeno u određenoj sredini. Naravno, nisu sve države, nisu svi sistemi raspoloženi da se potpuno prepuste i otvore umetničkim slobodama, ali mora biti bar minimum umetničkih sloboda da bi umetnik izrazio svoje delo. Kad umetnika posle nema, onda svi slavimo njegovo delo i to posle više nema zaista kraja i konca divljenju nečemu što je nastalo u vreme kada je to bilo vrlo teško. Ali umetnička sudbina je naprosto takva i sad krenete nazad, ne znam, ajde da ne idemo dalje od Leonarda koji je jedan od najvećih umetnika, ako ne i najveći umetnik naše civilizacije, a čovjek je stvarao u vrlo neprijatnim i oskudnim okolnostima i Medičijevi nisu bili baš neka porodica i vlast za pohvalu, ni njegovi prihodi tada nisu bili ogromni, živeo je u relativno skromnim uslovima, ali vidite i danas mu se divimo. Upravo tako, režija Anđelka Nikolić. Da, režija Anđelka Nikolić, ono što je specifično za ovu predstavu, to je da je ovo koprodukcija sa pozorištem Deže Kostolanje iz Subotice. To je pozorište koje svoje predstave ostvaruje na mađarskom jeziku, tako da će u našoj predstavi igrati i dva glumca iz Deže Kostolanje. Jedan je Gabor Mesaraš, drugi je Boris Kučov uz Mariju Bergam i Bojana Žirovića. Predstava će se igrati gotovo na originalnom krleženom jeziku, dakle igrat će se na hrvatsko-srpskom, srpskom i hrvatskom, nemačkom, mađarskom, čak će biti u jednom delu malo i japanskog jezika. To je naša želja bila od početka i Anđelka je to sprovela u delu sa ovim divnim glumcima i ova predstava će se paralelno u istom ambijentu igrati i u Subotici i u Beogradu. Sada pređemo i na dnevnu štampu, da vidimo koje su glavne teme i šta je ono što se dešava. Nažalost, počet ćemo ne tako lepom vešću, ali to se juče desilo. Boeing sa 189 putnika pao u Javansko more. To je i naslov jednog lista politike. Kako se odnosimo prema ovakvim tragedijama? Pa ne znam, mislim da mediji uglavnom nas žalost, ili je to da li to stvar tiraža, forsiraju. Verovatno je u nekim ranijim godinama bilo sličnih stradanja ljudi, možda ne u padu aviona, nego u nekim prirodnim nepogodama,
ali je sada dostupnost informacije o tome na neki način pojačala verovatno interes ljudi da o tome pričaju. U svakom slučaju, avionske nesreće u tom prostoru su očigledno, koliko ja pratim, dosta česte. Ali... Jeste zapitan, svi mi da li se zapitamo, da li je to moglo nama da se desi? Dakle, kako razmišljamo? Pa znate kako, ja nemam strah od aviona, često putujem avionom i ako smijem tako da kažem, kad uđem u avion, ja sam rešio da sam ušao u avion. Nisam više u svojim mogućnostima, ono što kažem, rukama sam pilota, tehnike koja nas prevozi, ali sa druge strane uvijek imam u sebi to razmišljanje da je avion još uvijek najbezbednije prevozno sredstvo, da su češće nesreće na autoputevima, čak vozne nesreće su, kažu, dosta česte, ali recimo prostori gde se oni rešavaju ne daju informacije o tome. U Indiji ili ne znam, videli ste one vozove gde ima više putnika na vozu nego u vozu. Mislim, nemoguće da tu nema nesreća. Ali ovo vam je zaista jedna, kako da kažem, neprijatna stvar. Čovjek uđe u avion da ode sa tačke A na tačku B i eto. Da, nažalost, da, takve stvari se dešavaju, nadam se, što ređe. E sad, pređemo sljedeću temu. Kukana, neophodno raditi na slobodi medija, to je na drugoj strani dnevnog lista Danas. Kako bi vi ocenili medijske slobode danas u Srbiji? Mislim da bi mogli biti bolje u svakom slučaju, ali to ne zavisi uvijek samo od onoga koje je na neki način u prilici da ih omogući, nego i od nas da se za njih izborimo. Ja mislim da je prilično u našoj sredini autocenzure koja je za mene gora nego cenzura. Cenzura je jasna stvar koja se desi, koju neko sprovodi zato što misli da neke stvari naprosto ne bi trebalo da stignu u javnost. Ali autocenzura je naš izbor. I to je nešto što mislim da je u ovom trenutku nekako prevalađujući. Svi mi nekako važemo i šta ćemo reći. Pa evo, ja sad u određenom smislu pomalo merim šta ću reći. Ali to je naprosto stvar jednog neprijatnog osjeća. A zbog čega? Kada kažete merite, ko može da vam zameri? Pa uvek može neko da vam zameri. Mislim da je to nije stvar... Ta stvar se ne razreša onako kako bi ja hteo. Jednom, moguće da u ovom brzom našem razgovoru i obraćenu i ostalom životu kakvom živimo, da kažete nekad neku reč ili rečenicu koja nije tačna. Čak i možda ne definiše vaš stav o nečemu, nego ste izrekli u toj brzini, niste artikulisali svoju misao dobro i onda vam se to spočitava kao vaš stav. A s druge strane, nemate prostor da se objasnite. Jer mislim, ja kao direktor Bitek teatra naučio sam da mi smo kao kuća neko ko forsira dijalog. Znači, ako sam pogrešio, ajmo o tome da pričamo. Ako imam pogrešan stav, ajmo opet o tome da pričamo. Jer mi pričamo o svemu, osim o ličnim stvarima koje nekad kažemo i koje su nekad brže možda nego što nam je pamet. Da, hoćete li gledati ovaj snimak posle pa sada onda reći sebi ovo je trebalo da kažem ili ovo nije trebalo da kažem? Pa ne volim sebi na televiziji, minja, znate. Ja nisam televizično lice, ali... Pa dobro, ne zbog toga da li volite, nego prosto šta ste rekli. Pa ajde, mogu da pogledam, ali mislim da sam dobro rekao. Dobro, vidjet ćemo do kraja gostovanja. Sad kad pričamo o slobodi medija, nekako čuvena izjava premijerke Ane Brnabić, koja je rekla da je sada stanje u medijima katastrofalno, ali da je bila mnogo gora situacija pre 2012. godine. Ne znam da... Kakav je vaš utisak? Pa ne znam, mislim da nije ništa ni bolje ni gore. Da je u principu ta priča o kojoj sam pričao malo pre vrlo slična. Da mi od tamo negde 90. godina imamo strašno jak uticaj te autocenzure koja pre svega... Ja mislim čak to nije ni do novinara, nego je više nekako u tom nekom uredničkom timu, jer novinar, on ima prostor i želju i ja sam novinar, ne završio sam novinarstvo, pa mi je onda nekako to uvek bilo na snazi da ja napišem sve što mislim, a vi urednici bacite ono što mislite da ne treba. Tako da već 30 godina mi imamo tu neku dilemu da li imamo dovoljno slobode u medijima ili nemamo. Mislim da nema, zato što je ta struktura koja kontroliše mediji, a to nije uvek politika, nekad je i
neko ko je vlasnik, nekad je to i neka privredna firma. Ali koliko je nedostajanje finansijske nezavisnosti, je li to osnovno medija da nekako budu i nezavisni u radu? Mi govorimo sad o prilistavanju štampe. Mislim da su ovo sve novine koje su na rubu propasti ili su ono preživljavaju. Mislim, mediji, štampani mediji u Srbiji su zaista potpuno pogodni za bilo kakvu manipulaciju, jer naprosto nema para verovatno ni za ove osnovne troškove i jednog medija i plate, štampanje. A imaju li mediji u Srbiji onu ulogu koju bi trebalo da imaju u jednom slobodnom demokratskom društvu, a to je da štite javni interes? Pa mislim da imaju. Neki da, neki više, neki manje. Danas u manje više u novinama u Srbiji, ako uspete da kupite 5-6 relevantnih listova, možete da prvo čitate različiti stav o jednoj istoj temi. To je nešto što hrabri, da tako kažem, ali očigledno da bi mi možda želeli više i to je neko ljudsko, novinarsko, umetničko, ja mislim, korektno opredeljenje, ali ne možemo biti baš nezadovoljni, vjerovatno. Znate, kako mi uvek kažemo, ako smo u sredini, dobro je. Nije uvek baš u sredini dobro. Treba uvek da težimo da budemo bolji. Da, treba da budemo bolji. Ima gorih od nas, ali ima mnogo boljih od nas. I sad, vrlo često sa svojim gostima razgovaram i o toj podeli koja postoji u medijima. Ne znam kako je vaše mišljenje o toj temi. Dakle, da li mediji koji nekako nekritički podržavaju sve što radi vlast, imamo te, ako niste za tako postavljeni, onda ste protiv ove vlasti, ali vrlo postajete nekako strani faktor. Pa to vam je isto. Ako niste postavljeni prema opoziciji, oni kažu vi ste za vlast. To je kod nas naprosto, mi stalno imamo Zvezdu i Partizan i ne znam, ja mislim da su Turci u pravom momentu otišli. Naš karakter je jedna vrlo kompleksna stvar. Mislim da će se polako vraćati. Da, ali koliko su sloboda medija, sloboda govora, izražavanja nekako važne kao vrednosti u našem društvu? Pa jesu, važne su, ali vi ih imate ne samo u medijima, imate u pozorištu. Znači, u pozorištu postoje, evo, u ovom trenutku neke predstave koje su vrlo kritički nastrojene prema vlasti i one su na repertuaru, ljudi to gledaju. Mislim da i u literaturi postoji nekoliko pisaca koji vrlo drže do sebe u tom smislu da su opozicioni i da javno nastupaju tako da čak i u knjigama svojim, što nije nužno uvek, malo govore o ovoj stvarnosti u kojoj živimo. Tako da nije to nešto da ga nema, da smo baš bez toga. Evo sledeća tema, da li su Njegoš i Kiš mrzitelji muslimana? Sad, da li mislite vi da Gorski vjenac, Njegoševi i Peščanik Danijela Kiša su dela u kojima se iznosi mržnja prema muslimanima? Nisam siguran da je to tačno. Mislim, kako da vam kažem, mora da tu postoji jedan otklon prema vremenu. Njegoševe dela su nastalo u određenom vremenu i moguće da je jedan utisak tog vremena kada ste imali suprotstavljene strane prenet na to da su oni možda napisali ili pisali da mrze muslimani. Ali znate kako, mi smo vrlo lako, jednostavno zaboravili, izgubili jedan deo ljudi koji su srpske na Srbi, a imali su drugu veru. Mi smo izgubili, uslovno rečeno, vrlo mnogo našeg naroda koji nije bio pravoslavne vere. Ali ovu temu je pre nekoliko dana pokrenuo u okviru kampanje za Bošnjačko nacionalno veće narodni poslanik, predsjednik Stranke pravde i pomirenja Muamer Zukorlić, navodeći da Gorski vjenac vređa Bošnjake. Kako vam deluje taj stav? To vam je ono kao kod Rišeljea. Dajte mi tri rečenice svakog pisca, ja ću naći razlog da ga obesim. Ovo su upravo ono što ste vi rekli, predizborne aktivnosti, pa ćemo i tu naći nešto gde možemo da dobijemo koji glas. Mislim da je to... Jel to? Dakle, kako su Njegoš i Kiš počeli da smetaju tek 2018. godine? Pa smetaju sad, zato što je to u kampanji, koliko sam video, tako da možda sutra će biti sve u redu, bar sa te strane. Za mene je to u redu. Ali, da li ono što je Njegoš pisao u svoje vreme može se posmatrati i stavljati u kontekst današnjeg vremena? Ali je tad bio sukob. Uglavnom je to bilo, upravo govorim u kontekstu vremena. Znate,
ta mala zemlja se borila protiv jedne imperije. I normalno je bilo da je on bio na strani svog naroda, na strani onog ko se bori za slobodu, protiv onih koji su moćni i koji imaju svoje predstavnike u krilu naroda u kojem on stoluje. Da, ne može da zapadne, da ne padne za oko, dakle, da ovakve zahteve ima čovek koji je ujedno i predsednik stranke koji u svom imenu ima to pomirenje, što bi se reklo. A sa druge strane, dakle, on je i predsednik odbora za obrazovanje u Skupštini Srbije. Pa ja to slabo pratim, pravo da vam kažem, ali tako da me ove titule malo iznenađuju gospodina Zukorlića. Ali me onda stvarno i stav iznenađuje. Morao bi više da obrati pažnju na pomirenju, ali to je verovatno kad prođu ovi izbori za nacionalne savete, pa to kod nas se sve kad su izbori bilo, čak i za mesnu zajednicu, malo okrene, pa se komšije malo koje su pile zajedno kafu, više ne piju kafu dok ovaj ne postane predsednik mesne zajednice, onda se posle pomira. Ali kako odnos prema ovakvim pitanjima koje su važne za jedno društvo i definitivno obrazovanje imaju naše elite, naša akademska stručna javnost prema ovakvim pitanjima? Dakle, da li bi, recimo, gospodin Zukorlić trebalo da dobije odgovor upravo iz takvih krugova? Pa mislim da, ovo su ozbiljne stvari. Nisu Njeguš i Kiš svakodnevne pojave, da se slobodno izrazim, to su velikani naše književnosti, tako da oni zaslužuju zaštitu, pošto ne mogu sami da se brane, onda zaslužuju zaštitu najviših instanci ove države, zato što je to lektira, zato što su to ljudi koji se u istoriji književnosti javljaju jednom u 100, 150 godina ili nikad ponovo. Tako da... Pa gde su ti ljudi? Gde je naša književnost? Pa i književnost, ti visoko pozicionirani i kulturni radnici, akademska, stručna javnost. Pa ne znam, evo jako sam malo doprinuo time da kažem da nisu, onda je to tu. Pa sad ja sam možda prvi, a možda će neko ponovo da reaguje, ali mislim da treba reagovati i da to nije korektno. Da, i nekako, kad pričamo i o kulturi, sada da li... Ali ovde je napisano sa... znakom pitanja. Znači, da li su? Pa dobro, to je iznad svoj stav. Ja mislim da nisu. Da, da, da. Ali nekako onda se postaje pitanje koliko je sada kultura marginalizowana, da li je ona samu sebe marginalizovala ili ne? Kultura jeste marginalizowana i ona jeste jedna greška u statistici kad je reč i o budžetu. Mislim da jedna zemlja koja želi da postigne to što Srbija želi, mora da ima vrlo određeniji, korektniji, izdašniji odnos prema svojoj kulturi. Zato što u tom nekom konglomeratu država u kojem ćemo verovatno se možda i mi naći, prepoznavaće nas samo po našoj kulturi. Neće nas prepoznavati po poslovima koje obavljamo. To sad je već moguće. Vi možete sutra dođete da radite na bilo kojoj drugoj televiziji, pogotovo ako znate i engleski, moći ćete da napravite uslovno rečeno neku karijeru, ali po onome što će prepoznavati nas, to će biti, ne znam, naša literatura, naši slikari, naš tradicionalni neki oblik izražavanja. Da citiram Trumpa koji kaže Make America Great Again. Kada će kultura biti ponovo tako velika? Pa ja zaista ne znam. Mislim, žao mi je što je to tako. Ja radeći ovaj posao stalno se borim i stalno verujem da ćemo doći u situaciju da budemo tretirani kao nešto što je državotvorno. I ja to zaista mislim da bez kulture ne možete napraviti ozbiljnu državu. Mi imamo neke naznake i neke impute i mi još uvek koji smo u kulturi, ja mislim, iskreno verujem u to da će to vreme doći, ali nažalost još uvek ne dolazi. A ja, eto, ostari. Pa svi stari. Evo, sledeća tema, taksisti prave spiskove kargo vozača. Rad aplikacije Cargo, koja je u slobodnoj interpretaciji kao srpska verzija Ubera, je zvanično zabranjena usvajanjem zakona iz oblasti saobraćaja u petak. Da li se time i predlagač ovog zakona, to je vlada Srbije, pa i narodni poslanici koji su usvojili ovaj zakon, bore protiv vremena u kojem živimo? Jao, Minja, možete me iznenadili, ja ništa ne znam. Ja sam to probao da čitam, ja uopšte ne poznajem tu
problematiku, to kako se... A sad kako aplikacije Cargo, kada hoćete naručiti taksi, ali sad taksisti su se pobunili. Da, ja ono, kad jurim taksi, ja izađem na ulicu i... Aha, vi ste stara škola. Da, sam stara škola. Pa ne znam, ja stvarno... Meni strašno smetaju divlji taksi, to moram da vam kažem. Pa dobro, to svi da smetaju, naravno. Čak i neki registrovani taksisti umeju da se ponašaju vrlo neprijatno, vrlo nekorektno. Imao sam priliku da je moj prijatelj iz Slovenije ima neprijatnost, mada govori srpski vrlo dobro. I ja sam ga uveo u taksi i objasnio čovjeku gdje treba da ide, on zna Beograd, ali onda mu je račun bio 3000 dinara. Znači, to je ono što ruži naš grad, što ruži nas kao ljude. To ne smemo dozvojiti. Ako je to kroz tu konkurenciju, to je dobro. Ali... Da. Dobro, eto, hvala vam mnogo što ste bili gost Novog dana i ne verujem da će vam bilo ko išta zameriti. Tu smo gdje smo, pa smo i to zaslužili. Hvala još jednom. Hvala vam. Štampu smo listali sa direktorom BTF teatra Milošem Otinovićem.